Dobrodošli na kanal Natašini psi. Putovanje sa psom u autu tokom leta. Da bi nam putovanje sa ljubimcem bilo prijatno i udobno, treba da se pridržavamo nekoliko pravila. Ne hraniti psa 8 sati pre polaska na put. Pohvaliti ga dok mirno sedi ili leži tokom vožnje, ali izbegavati poslastice kao nagradu. Osigurati psa sigurnosnim pojasom za pse tokom vožnje ili ga smestiti u transportni kavez koji je prilagođen veličini psa. Praviti česte pauze na kojima psu treba ponuditi svežu vodu. Na pauzi izvesti psa iz automobila radi rekreacije i obavljanja nužde. Ukoliko se pas plaši vožnje, smireno mu staviti do znanja da nema razloga za strah. Nikada, ali nikada ne ostavljati psa samog u automobilu, čak ni kada je auto parkiran u hladovini. Srećan put i lep provod. Hvala na gledanju.